Pa za Đeram 1 i 2 nismo mogli dugo da nađemo lokaciju gde da pravimo igralište i konsultovali smo takođe predstavnika mesne zajednice i nekoliko lokacija koje su nam predložili. Takođe ljudi nisu hteli da prodaju. Ja mislim da smo, ne držite mi za reč, ali mislim da smo kupili lokaciju koju su nam zadnji put predložili i pravimo projekat za izradu, da radimo igralište.